Izgradnja koridora 10 je jedan od značajnih projekata u lokalnoj samoupravi koji se trenutno radi na teritoriji lokalne samouprave, odnosno celog Pirotskog okruga. A jedan od većih problema nastao je zbog izgradnje tunela Sarlah i velike količine materijala koja treba da se ugradi na trasi koridora 10. Iz tog razloga izvođač radova je počeo da taj materijal prevozi kroz naše gradske ulice od Kozaračke, Hajduk Veljka, ovde Prisjanski put, preko mosta i na trasu koridora 10. Naravno, sve bi to bilo u redu da ove naše ulice jesu projektovane za tako veliku frekvenciju saobraćaja, obim saobraćaja i naravno ono što imamo na licu mesta to je veliki broj ljudi, dece i ovaj trotoar koji će biti uređen, nadam se, u nekom narednom periodu. Iz tog razloga mi smo morali da intervenišemo i donesemo odluku o sprečavanju, da tako kažem, prekomernog saobraćaja na ovim ulicama, pa smo zajedno sa Odeljenjem za urbanizam doneli određene odluke oko definisanja težine kamiona koji trebaju da prođu ovde i naravno naknade koje oni trebaju da plate zbog prolaska i uništavanja naših ulica. Ono što ja mogu da kažem, možda jedan od najvećih problema jeste padanje tog zemljanog materijala na kolovoz, pogotovo u ulici Kozaračkoj, a nakon toga izvođač radova prođe nekim šmrkovima, opere tu zemlju koja siđe u slivnik, onda su na slivnici zapušeni i postoji mogućnost da usled velike kiše dođe do poplavljivanja naselja. Mi to zaista ne smemo da dozvolimo. Nama jeste cilj izgradnja koridora 10, ali pre svega jeste očuvanje infrastrukture koja je naša i očuvanje bezbednosti naših sugrađana.